Kao što si bio rekao, verio si Ivanu, to niko za sada ne zna, je li tako? Niko ne zna da smo se verili, nisam... Viš kako krijem? Nismo neko... Gde je prsten? Na skraćivanju. Nismo neko ko voli tako da taj neki naš privatan život koliko možemo da sklonimo. I kad smo se pomirili napolju posle realitija, niko nije znao da smo zajednicu to objavljivali ni da živimo zajedno bilo šta. Sad smo se verili i isto nismo imali potrebu nikome da objavljamo, evo vama smo prvo rekli. Eto, tako je nekako spontano došlo do toga i nema potrebu da... Par koleginice je mene pitao, pošto znaju, naravno, ja dragim ljudima i uopšte imam par koleginica sa estrade s kojima se družim i s kojima sam dobra, da nam pitao kako je moguće da nisi objavila na Instagram storiju, prstan i tako dalje, znaš, kako rekla sam da ili tako nešto. I onda su me prekorile iz razloga što su rekli, Ivana, ti si javna ličnost, svi ljudi su s tobom živjeli lepe i loše trenutke, znaš, i onda mislim kao da treba da podeliš njima, ali, znaš kako, ja mislim da to treba spontano. Da se mogu da pokažem sliku, pošto je prsten na skraćivanju, da ne bude posla, evo, otprilike, neka slika koju smo tad napravili baš. Kao da je znao kako želim. Kako je izgledao sam čin veribe? Neću da ukrati. Evo, to je nešto. Gdje se to desilo? Bilo specijalno da moram da zadržim. Jesi se potrudio? Ne možeš da veriš koliko. Je li bilo negdje, nekom javnom mestu ili nešto intimno? Ne, zato što on zna kakva sam ja. Oni ljudi koji su me za ovaj sad period upoznali, oni znaju da ja nisam neko ko voli to. Prvo, emocije ne volim javno da pokazujem. Jako se zbunim svaki put kada se nešto emotivno dešava pred ljudima. I baš sam priželjkivala, znajući njega, ja sam se plašila da on treće neku ludnicu da napravi. Ali on, uznavajući mene, je to uradio na najbolji mogući način koji je meni bio onako najidealniji, gde sam se najlepše osjećala. Mogu se ove emocije da pokažeš onako slobodno. Tako je, tako je. Jer da je bilo drugačije, ne bi osjetio te emocije koje doživam tako. A nekaj se srećom. Hvala puno. Hvala. Ćao.